Molim produkciju ako može, jesam najgori. Ali ako može sutra ujutru ta pesma, da se isplačem za kraj. Od poliranske suze tvoje. Da ja pustim... Poliranske suze tvoje. Ovu suzu junačku. Daj mi pare da kupim pivo još jednu. Nemam, sve sam prokutio. Ne laži. Ozbiljno ti kada. I što onda igraš? Aha. I? I sve prokutio, u tri ruke. Ne laži. Jesam živi znači, pivo. Znači nemaš sreće ni u ljubavi ni u kocki. Nemam ništa. Ja mislio kad nemam u ljubavi da prokockam, evo, da me krene, pa ja znam izgleda da si, u ljubavi sam. Dobro, znači tu li smo si kockar, da si ljubavnik, šta si još? Šta si još? Prokockao sam ti. A šta si još? Šta si još? Šta si još? Hvala, u tri udata sve ovdje. Prokockao sam ti, ja rekao kad nemam srće u ljubavi, da prokocka, da krenem u kocku, da me bar krene. Ono, neće tamo, znači da u ljubavi ipak imam... Znači da u ljubavi ipak imam sreće. Znaš? Ne znam kako, ne znam. Pa ima... Neki ljudi kad dođu donesu sreću, neki kad odu donesu je, znači. Aha. Pa neki donesu haos i agresiju. Da. Viš, ti si sad meni kad sam... U stvari nisi ti otišla, ja sam tebe otero. I kad sam te otero iz mog svijeta, ti si mi... Sreće me je krenulo. Pa kako nemaš u kocki sreće? Pa... Ali imam u ljubavi. Pa gde ti je ljubav? Kako? Pa gde ti je ljubav? Pa vidi, kada te ram tebe ljubav. Kako? Nisam ti ja ljubav. Kako? Otaraš ljubav, nemaš sreće u kocki. Ako kažeš ti, a ti nisam ljubav nikakva. Ti mene ne razumiješ? Ne razumem. Ja tebe nikada ništa nisam razumela. Ja tebe nikada ništa nisam razumela. Kad se skloniš od nekog, razumiješ, za kog si mislio da ti je ljubav, ako te izdao milion puta, tad dolazi prava ljubav. Pa nešto je loša kocka. Pa ti mene ne slušaš, znači, čim me nije htjelo u kocki, znači da sam dobar potez učinio s tim što sam se sklonio. Što sam te otjerao iz svog svijeta. Aha, da. Još kad bi ti neko poverovao. Ti je neko poverao to. Iš, sutra kraj izgubljeni stvari. To ja. Što sam oterao iz svog svijeta. Zbog mene jednu ženu duša boli, ne dajte niko više da me voli. To je moja pesma. Iš, kad bi ti neko poverao u te tvoje priče. Dobro. Pa ne veruj ti niko ništa. Verujem ja sam sebi. Čao ti to. Da, dobro, ja ti kažem. A ja tebi kažem. Pa evo, vidjet ćeš. Vrijeme će ti... Znaš, sve sam tako sam ti tako kao jedno... Gdje si meče? Kako je to tamo haos? Šta je? Šta je? Jesi napravila problem? Dobro. Nije. Onda si brižan, mnogo nije. Ja brinim. Ko je Majo napravio? Nemam pojma. Valjda da se popoli tamo haos. Luna, jel? Majke. Luna? Šta si mi htjela reći? A, ne, rekao sam ti prije jedno, dva, tri mjeseca, četiri. Da će ti se sve samo kasiti. Polako. Šta treba mi se kažiš? Pa polako ti se otvaraju slike i dolazi to sve. Kakve slike? Polako sve dolazi to na sve. Pa vidim ko si šta si, spoznajem tebe ostavno. Bravo, i ja tebi. Koliko je u stvari to sve... Ništa od onoga što si pričao. Sve je laž. Pa baš to, pa sam to, a samo što se trebalo da ranije da kažeš. Što se oko... Ja sam trebala da lažeš. Pa ti si laž, nisi ti trebao da lažeš. Ja znam da ti je krivo što... Klackaš, ja znam što ti je krivo što si upropastila jedino lijepo što ti se desilo. Znaš koliko mene boli pička moja zlatna ovde. Da, bolim te ja. Upropastila si mene. Lako ću ja slagat ove ljude, ali ne mogu da slažem sebe. Ne, treba ti da slažeš sebe. Zašto? Lako ću slagati... Lako noć, uživaj. Spava. Aha, uživaj ćeš ti. Ništa tu, bolje ti tu.